cidade no céu. Mér sé það er allir svona öll. I evo nas u još jednom live-u. Ko opet ozvanja? Brate, starting soon i onda lik počinje live. Uvodi video, aj bravo. Aj sam kliknu red i idem. Idemo. Bravo, aj reši. Jako da imam voice changer? Bukvalno meni na mikrofonu. Ko to gleda live-a nije gleda smanje? Dario. Ugasi live, Dario. Mislim, samo ga smanji. Luče, da nije to kod tada? Ne, meni je smanjeno na nulu. Meni je skoro smanjeno. Ja sam uglasila. Kod tebe hoće, brate, smanji live ti. Šta se čujem, brate? Pa čuje se, kod tebe se kad čutimo na Discordu čuje kako pričaš, kontaš, i onda se čuje to. Kontaš šta ti pričam ja? Ja čujem sebe kod Arija. Meni je ugašen live, jebo. Meni je skoro smanjen, brate. I meni isto. Pa ne, nego ja sebe čujem kod Arija, pa sam mislio da mu je upaljen live. It's me, Dario, 23. Što je, da ići mi. Gde idemo? Ne znam, veruj mi. Ja ne mogu da sklonim marker. Ja postavljam plavi marker, a meni piše da sam ja crven i ja postavljam plavi. Ne laži. Da, to je na mapu. Gle, po prvi put Stefa ide u kontejnere. Laži. To je moj Darijevo mesto. Džubretar. Dario. Dario. Šta je? Zašto ste meni nešto malo slabo čuoš? Ma ja te ne smanjujem nikada, ti si mi na način. Da, kaj je sada? Te je sad bolje. Sad je malo gore. Samo ga ti vrati kako je bilo, molim ti. Ajde, malo ću te slabije čuti. Dobro je, samo ti... Vrati kako je bio, znači sad si ga skoro... E sad, dobro je. K'o je otvorio ovaj čest, za bog mu noge otpale. Vrat. Leđi skar ovdje. Hoću ja. Meni treba bilo koji skar. Ja hoću taj skar. Ovo je prošao kroz building bre, hakeru. Pa tamo ti na čest. Na čest, tu čest. Pa kakav sam genije, sine. Ja smanjio na fonu i ono uključeno mi na kompu live. Haj bravo.
Bravo, bravo za tebe. Zato ja vidim zašto se čujem buk. Ma samo ga ti utišaj i na ti on stoji upaljen. Ma ja sam gašao, gledam ovdje na... What? Gdje ne se? Evo su presovani s karama. Gdje? Šta će mi to, to je... To je... Pipi kakana. Meni to i treba. A ti nema dobro ako nemaš AR, ali... Dario, ti stakaš granate? Da. Evo ti. Da, vidi, ove donacije zavirišle, sine, ja dočekam da ih neko popuni. Zavirišle, brate, staviš 20 dinara neko govno kupiš. Zavirišle na kraju kupiš tam beatbox. Šta? Pa mi 200 dinara samo, brate. Viš. I manje, brate. Šta je 200 dinara? Puno. Aj, vidi na live-u, jel ti čuješ jako? Zato što sam te mnogo pojačao. Aj, pogledaj, molim te. Ček, ček, ček. Pa 200 dinara samo, brate. Aj, možeš malo da me smanjiš. Aj. Ne, ne, odlično, tamo ću da ih. Gde su, je li odlično ili treba se smanjiti? Pa, pa ne moraš, ali možeš malo onako, ne. A, vidim ga. Piše da sam ja crven. Pa je. Ja sam crven. Znam, ali meni piše na mapi ko da sam ja crven. 36! Alo, vi ste bez, vi ste bez mene, alo, ja sam stajao u mesto tamo bio. Alo, pas, dolaze vam likovi iz druge strane. Gde su? Ma me skina čovjek, dajte sad da ga ja ubijem. 46 nema healtha, brat. Ha, koliko mi je ukrao kill. Ej, ja ću uzim snajper. Mogu ja? Ja nešto od tog malog. Aj, brate. Ua me basi. Ame. Evo penjem se, penjem se, penjem se. Tođi po snajper pa ja sam ga uzu gdje se penjiš. Evo ti metkovi ja. Ej, podeli malo s Darijem, daj mu 10. Da, sam ti 30 imaš. Pa šta će mi uzmi ti? Eto. Kaj vas, koga je ubio, Dare, ti? Ne, ja. Ti, brate, s koliko metara si ga ti ubio, ti bio tamo kod Paradaj. Ubio sam ga sad. Kod Paradaj, se bravo, aj bio kod Tomato tamo u tunelu. Vas. Kod Paradaj će portaj ovo neki haker pa da kuće. I da doleti do nas, ono. Stefin, nije Stefin Name, nego Stefin Hak. Vas. Ne, to se zove Stefin Name, to je usterski aim, onako baš... Ej, moj nije, ja imam dobre šatove sa ovim. Znaš koliko sam ga ishitao? Skinu mu ceo shield i 46 health. Alo, si ti skonto da na ovom live-u prvom imao 25 lajkova, 26 koliko? Ne, 40 nešto. To je prikaz, a ima lajkova. Aaa, da. Pa imaš 26 suba i tako to. Pa znači svi su lajkovali kao... Otku znam. E, ovdje imate campfire, ja ga neću startati. To mentra. I imate 300 vude za slurp. 36. Ma koga... E, bravo. Aj, rašemo sve liko. Ma koga pucate vi? Ne! Šta je ovo bilo, brate? Eno ga gore, eno ih gore liko, eno ih tamo. U, 100 dobio! Gde su likovi? Eno ih grade. Evo ih tamo. Dobro, da li je sakristi. Ne, što sam ja, brate? U, nokan!
Mokan! Raš! Barem ja i ti, Dari, imamo nekako kelta malo. Baci granate, spamo ih samo, spamo. Spamo ih, sine! Ubijeni svi! Ooo, meni sniper sad. E, daj se mi... Aj sad meni malo metkova date. Metkovi, sniper! To uzu se metkove, ne morate da mi date. Jel ima neko za SMG, ja imam baš 40 malo. Ima neko za AR. 126. Evo ću. Vezi. Za AR malo. Za AR, vezi. Jer dovoljno. Skloni marker, skloni marker, vrate moj. Brate, ti si Dario, crvena, ja sam sebi. E, Dario ima shielda, čekaj da vidim, molim te, a nema. Dario, aj skloni marker. Dario, jer imaš sniper. Da, hladno se opravljamo. Biće baš teško. Baš teško će... A brate, ko? A dobro, ti nemaš health, a dobro ti pokušaj. Ma kupio sam za 300. Oj, oj, si normalan, če, šta ti treba, wood? Da, pa imao sam full. A, idemo na planinu. Neki avion možda. Ma idemo vamo dole, samo farmamo da ja se vratim s woodom. Ubijaju se vamo dole. Možemo mi zipom da odem u zonu. Alo, biju se vamo iza nas, alo. Vamo se biju iza. To je stil teda. O ne, nije, tu je ispred nas baš. Jebote, a ste vi niskusi išli, brate, ja tamo na planini. Ćemo na clean up da čekamo ovde. U zoni. Boji sam da ti svi pola. Tim im je, jedan tim je mrtak tu. Kacaj, kacaj, gore su likovi su. Nemoj da kacaš. Kličaj gore su likovi. Eno ga tako. Ali nije baš... Ej! Eno ga s boksan. S boksan je vamo. No! Priskočio je metak! Nemo mi to raditi. Ne! U onom kad Dario krene da igra. Imate li vi možda neki heal? A možda. Gajam campfire. Uuu, ali si me spasio. Ima neki shield možda. Ne, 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 ja sam onog u noku pa sam ga dovršio. Oj, znači nemam shielda. Ne. Ja sam full. Bra, za tebe gledaj ja i Dario. Jebi ga, brate, ja sam ga dovršio. Gdje ćemo campfire da postavimo, ajmo u ovu kuću. Ajmo ovdje u kuću, tilted. Tilted. Evo. Peggy, ako si našao likove, mrtiš mama. Jeste ih postavili taj campfire, ili? Ne, ajdemo u kuću, rekao si. Ajmo ovdje u ovu. I se može uzeli opet, ja sam do... Ja imam samo isto one metkove što mi je dao ono, za SMG, ali imate vi moj? Evo ti. Evo ti. E, hvala ti, brate moj. Možemo da budemo u top 3 na playaš i u tilte dušmo, brate. Ali smo mnogo, brate, dobro još i Dario nekako. Ja ne vidim vaše killove, jebem ti ovaj bug. Nija, brate, koliko imate? Ja jedan. Ja tri. Ja dva. Znači, tri i ti koliko ste? Ja imam tri. Šest kill. Šest kill. E, daj please da nađem Mimije, brate, ali ću biti srećan. Brate. Koliko jako. Ja sam dobar s materijalom. Može 4-3 da bude, alo. A može, ali čuo sam da se pucaju, ja mislim.
Čuo sam sniper heavy. Eno ih, eno ih, 195 gore. Nemam da put. Meni je prazno. Ja mislim da nisu full team zato što je jedan pucu sa heavy-em. Sad ko zna šta je on roko? Pa roko nas da nađe. Ne, vjerujem da je ovako... Ne znam. Ajde mi tu negdje nađemo shielda. Evo, ovdje imate pečurke. Dare, nemoj da si jeo. Eno ga, jedan s mačem, znači nisu četiri. Niko ima pucaju. Gde? Aha, ono je gore. U komoru? Mene. Evo ga tu iza drve, to odmah dole. Nokan. Goće, iza drve te dođe. Iza drve te. Dižem Darija. A jebi ga, brat, ja se bijem sa trojicom, jebo master. Ne! Staj! Jeste, 3-1. Kako mogli smo prvi game da vinamo? Nismo, 3-1. A mogli smo da vinamo, brat. Nije 3-1. Jeste ili ti? Aj gradi, bra. Uzmi ovaj grenik launcher da im spremaš. Čekaj. Da, uzmi grenik launcher. Sad ih imam launchers. Postoji launcher ili nešto ako imaš? Imam. Imam lijevo launcher. A ništa se. Vidi po nekaj. Na desu. Ne znam, ali sam znam da je 2. Što se niko ne. Možemo da bude 7 kill game. A ne mora da znači. A nek. Možda se jedan camp. Aha. Ne! Ovi, koliko je bilo? Janek. Koko me, koko je zavrteo i mač, jebote. Jebi ga. Nemojte se ljetite, braćo. Nije mogao brat ništa da postigne drugo.
sword, tako velik range. Veli. Daj mi ovog. Daj mi. Epic. Ajmo. Ajmo snab. Ajmo. Idemo happy. Ajmo vamo, ovo najbolje mjesto naš kakav loot ima, brate, loot kao iz lobija. Vuče? Na? Kaže, meni, znaš kako su dobro mjesto otkrili moji drugari, koji su sad tu kod mene za snijetanje. A onako tipa mi smo znali još od kako to mjesto. Znaš koje je to mjesto? Koje? Eldorado. Ha? Eldorado. A bravo, otkrili novo skriveno mjesto, ono obično mjesto gdje ljudi. Kaže mate, znaš kako dobar loot. Znaš, predo. Ne, uništio sam čest. Profesionalo za ambu. Full damage, ja ću sad da popijem i da budem full shield, imate jedan mini od mene. Ko dođe do mene, ja mu dam. Bra, aj budi sebičan. Imam jedan mini. Dario, opet hoću. Apexu moraš biti timski igrati. Znaš koliko? Moraš liko ima da odnači te su igrači, da im bacaš malo heal-a kad traži i to je to. I čak ti misliš ja nisam timski igrač? Pa dajem vam sniper... Ali ti kažem malo. Da tako moraš biti timski igrač, da bi... Da, imaš champion u bukom. Kao u lovu. Samo što ti ovdje je iz third person. Ovdje leži snipe kod mene. Ajde, idem za svakog od vas. U stvari za tebe, ja stekam minije. A ja pop. Da ti dam dva minija. Dođi do mene. Ja neću doći do tebe. Ural, danas! Imam negde pump? Da. Brate, evamo ovde. Alo. Ovo evamo ovde. Ako se dođi do spam? Ko je spam? U toj gore kući.
Imaš zlatan skar ovde kod mene. Imam supresan. Ovde je veliki shield, Dario. Ok. I još jedan zlatan snipe. Brate, mogu ja nekad snipe. I još jedan veliki shield. Daj mi taj snajper što si sad našao. Kuću uzmi ovaj drugi što je prema. I evo, evo još medkit ovdje. Da. Gdje su snajperi? Supresani. Evo ih ovdje. Imate naš koliko medkita i svega. Ja nosim ove vatromete da budem malo kancer. A vrati gdje su snajperi? A u toj, u tim, u te tri kuće. Plava, ova tu pored i ona tamo. Znači u te tri, ne znam sad, imate u svakoj bukvalno, vjerovatno. Samo morate da pregledate malo bolje. Tu gde je big shield? Da. U plavoj. Da, dole DS ima da se otvori čest čim uđeš, bukvalno. Ti si to Dario uzeo već, ja. Da, sad sam uzeo. Samo u plavoj? Ne, imaš... Imaš još njega, ali sad ne znam, ne mogu baš da zapamtim gde je. Žuto ili u ovoj bijeli form. Imamo avion. Šta? Aj požarim, Amazona ide. To pitam. Najde, bežmo. Ne, snajper ili jedan digel. Aj, dobro. Idemo po avione. Snajpera one hita na neki zid, a digel treba dvapu. Koji digel? Bravo. Jedno ja nisam uništio. Vozi. Vozi. Se brinja. Vata. Hajde važi, uništio sam čast. Tamte. Aj sad, reload. Stani, nisi treba da prelaš. Evo ti vozi avion. Dakle. Alo, ovi su ovi večači. Ne, neš koliko je liklo. Zašto trstaju? Sad trstajte, dođite ovo crvenu linksicu ko ništa, lol. Koliko sam ishitao. Da, porešta se ona ruđena. A te je sad? Au, brat. Stigu se na vreme, stigu se na spas. Tako ne prešta.
Ajde, pa... Pojedi taj... Daj, neki... Postite lanč. Nemamo lanč. Ja sam liku skinuo 150 vred. I sa snajpom i onda sam ga rešio lagano. Ja gledam ko je sad došao. Spasio stigo ga. Brate, šta je ovo tri mača? Četiri, tri. Paj Stef, ovo tri mača. Ne idemo tam, tam što Valeri. Išu te. Hajde da trs, da bravo trstamo, da kucamo ovo. Ali nemoj da pucaš. Ništa nemam supresan. Ja ti imam minije, ako hoćeš. Hoš minije? Evo ti minije ovdje. Drži. Ma sad smo od svake brže, samo da vidimo gdje su likovi. Ajde, 4-2-2. Bravo, aj, kako? Ovdje svi skoro igraju trio se na ovome, bok te. Da. Možda je 3-2. 3-2-3. 3-2-3. 3-2-1-1-1. Samo otkrivaš sebe. Ma, šta otkrivam? I onako nećemo pobediti ovo. Lagano. Evo, sad će ovdje da bude fajt u ovom crvenom. Evo, nešto se čulo. Nešto je puklo. Oj, oj, to je onaj Thompson. Ne znam. To je Thompson i ko zna gdje je. Brate, što je ovom cijela mapa će se raspasti? Do kraja sezona. Sve se više i više širi. To znam, vidi sad i ovdje. Bra, ajde, smetaj, smetaj. A bilo je samo tu. Brate, ovdje se baš opasno nokaj. 4-2. Misliš? Evo to sve da bude full, full zlatan. Misliš da smo 4-2? No, da. Ne, ne, nismo niko se ne puca, mrtvi smo mi. Ne znači što se ne puca, možda se likovi tempaju. Gle sad kad uzmem svi mačeve. Eno, jedan je uzet mač. Jedan uze mač. Sad će i ona trojica ostala da uzme. To je van zone, dobro je da je to van zone. Šta je, jel tu negdje stavi svetionik jedan? Su to oni pucaju? Ne, to ja... Enih? Enih, enih. Da. Traže vas po mapu. Trojica. Trojica? Za sad vidim trojicu. 3-1-2. Eno ga je tamo, jedan.
Jednoga šokionik. Tam. Gde je jedan, gde je jedan? Eno ti ga tamo pa ne vidiš te ti onik. Babo, ogromno sve. A ovaj misli na ovu trojicu likova. Ja ti kažem na ovog jednog. Pa eto ti ga tamo sa ti onik vidiš sa mačem sa ti onik. Ma, ti nisi normalan. Vidiš tamo gde je mač? E, ja bi ga ponovo ovaj. Ej, samo nek skoči, ja ću ga snajpam je. Aj ti skoči. Sva, svi imaju. Ha, jel svi imaju? Pa ceo tim ima. Lov ti taj, levo, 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 levo! A svako ga uzmi mač! Ma ubij ga pred dobiješ heal! Čuti, pusti ga! Ma gdje je dole? Ma prejaki su ovi sordovi. A jebem ti sordove glupave jebot. Ja ga pucam, on se heala. Na koji je to mač jebot. Ajde. Mogli bismo jednom i ovdje, a? Ne, mogli bismo neki drugi. Bili smo danas u Pleasantu i nismo se lijepo probali. Samo što smo vinali game, važi!
A ovaj vin što dobijemo nam se računa u ono LTM, jeste skontali? Da. To su kao oni modovi koji se change ili šta, koji se menjaju non stop. Gde su ljudi? Stef, ja mislim da si stavio taj squad place, ali malo iz malo ranijeg sezona, šta kažeš? Iz malo ranijeg čega? Sezon. Da. Valjda, otkud znam. I ženskog omega, iz malkice ranije sezona. A gdje ljudi bre, šta si rekao, evo ih. Rekao si da idu ljudi. Da, tu su ljudi. To je rekao, da. Vjerovatno sam mislio na nešto drugo. Rekao si, gle koliko puno ljudi, dva čoveka. Dario, evo ti. Ej, Dario. Evo ga, evo ga. Evo ga mač, neka ga uzme neko. O, imaš ga, bre. O, mač, Dario, mač. Evo ti špresani snajpak, ovaj uzme mač. Mogu sad ja mač? Bolje Dario, vinali smo jedno sa njim. Evo ti su presovan snajper. Imam ja leđi heavy. Ma dobro. Jesu otvorili čest ovdje u žutu? Nemoj da rušiš Dario, to je čest. Dario, nemoj da rušiš. Ja, ko staka mi nije, niko. Ja ću da stakam onda mi nije. Bora nisu otvorili čest, da vam znači. Čak što je čest? Zlatni termo. Šta? Tu kuće, fuj! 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 Ja nosim minijem. Evo ga, mač vamo. Muč, otiš mač. Ne, nego mač, ono, vidi se tamo. Dobro, to ti je u laki tamo, nekako. Pa imaju paradaš. Štižem ja, mi. Nemoj da nam uništavaš ove cigle i šta. Neće niko da dobije taj ba... Ja idem u zonu. Može? Može. Ajde, uzmite se. Kako je to? Gledaj kakav snajp. Ciljiš u mene. Thank you.
one kućiš na mač. Evo me. Evo ti ga tam. U kojoj kući? Pa zar ne vidiš, evo ti ga tu i ja sam uđen. Eno ga i lik. Eno ih i likovi. Stefan ih likovi. No skin je. Lažni no skin ima goldena. Goldena skinga. Uzeli su mač. A vi ste već krenuli, zašto ne kažete? Gle, mene se snajperom ko budala ovdje. Gdje su? Tuk, ne vidim. Pored dube tamo prosto. Ja uopšte nisam pored vas. Gdje su likovi? Pene ih tamo u onoj tvrđe. A što ti imaš nekog? Gdje li? Unutra ono. Ajuj. Kao me snoj. Brate mi. Idemo da još ruši. A vuče mjesto i tako. Pa ti je šo. Dario. To je lik. Beži! Buče, pa deš sino otvoreno i dođi vamo. Igrajte duo, meni se uopšte ne igra više, Forca. Meni se igra Apex. Ko piš? Čarski ništa. Meni se ne igra ništa, brat. Odo, gledam tebe. Aj, čao. Aj. Čao. Aj. Aj.